Давайте начинать. Вы можете писать свои вопросы на YouTube. Я, наверное, там буду основные вопросы смотреть. Мы обязательно к ним чуть позже перейдем. Ну, Сергей, а на этом я даю тебе слово. Zašto smo počeli da pripremamo ovaj projekat sada, a prethodni još nismo završili? Mi smo finansijska kompanija. Imamo 500.000 registrovanih korisnika i naravno 70.000 aktivnih investitora. Imamo kolektiv Solar Group, imamo veliku, ozbiljnu međunarodnu kompaniju koja ima zaposlene. Možete da nas pratite i uvek smo govorili da ćemo se baviti produženjem projekta. Nismo hteli da se defokusiramo i naravno da se rasprostanjujemo. I nismo hteli da uzimamo druge projekte, ali nama su dolazili drugi projekti. I mi smo se sa Kirilom 3 godine unazad prosto upoznali i išli smo tamo u Nemačku da se transport dirižablom da se vozimo i ja sam 3 godine odlučivao da li sam ja spreman da potpišem takvu vrstu ugovora. Bilo je mnogo pitanja i mnogo zadataka. Sada je najveći zadatak upakovati sve to, predstaviti našim učesnicima projekta, pratiteljima, naši posmatrači projekta, naši korisnici. I ja sam svestan da sam dirižabl za sebe izaziva ogroman interes. Sam za sebe ogroman je projekat. On visi, da tako kažem, u informacijnoj sferi i tu imamo ozbiljno tim, znači profesionalnu, akademsku, naučni tim i oni mogu da isprate kompletan naš projekat i da projekat bude razvijajući, znači da se napreduje u tom projektu. Projekat nije emocionalan, on je urađen i po kakvom razlogu. Znači, izbor ovoga odgovarajućeg projekta prošao je određene provere koje smo postavili ispred sebe i mi smo napravili jednu izuzetno jak tim, ekipu ljudi. U čemu je zamisao? Šta hoćemo da uradimo? Pravimo kompaniju koja će ih proizvoditi i naravno razvijati, eksploatirati dirižable novoga pokoljenja ili nove generacije. Što to znači? Ako gledate na razvoj bilo koje tehnike o kojoj govorimo, znači uzmite recimo avione danas ili automobile. I ako gledate vi na leteće dirižable, znači možete da vidite da oni također učestvuju na tom tržištu i njih ima. No u smislu 50 godina nazad oni su se prestali proizvoditi. Jeste tamo također neki automobil Buhanka koji se prestao proizvoditi pre 60 godina. Naravno, jeste automobil Porsche. I oni svake 2-3 godine ih menjaju i on napreduje. I ovo je automobilska tehnologija i ovo je automobilska tehnologija. Znači Buhanka i Porsche. Oni su stvarno jednaki, pošto je automobilska industrija. Naša zamisao je takva. Iskoristiti savremene metode projektiranja, savremene materijale, savremene rešenja, da napravimo mašinu koja će snova biti konstruisana. Imamo male automobile, imamo malolitražne, imamo lake automobile, imamo naravno transportne automobile. Tako imamo i dirižabl projekat za različite smerove. Znači, može biti različita primjena. Znači, šta možemo konkretno da radimo sa dirižablom? Kakvi modeli će konkretno biti? Za šta će biti? O tome ćemo govoriti. U drugom delu programa ćemo govoriti o tome. Današnji webinar govori o marketingu kompanije, o tome kako će se on razvijati. Ja verujem da vi mnogo toga znajete. Predstart je počeo. Imamo chat na Telegramu koji je jako širok. I tamo ćemo koncentrisati informaciju i stavljati tamo isključivo informaciju. Naravno, tamo ćemo i komentare imati. U tom chatu već ima preko 2000 ljudi prijavljenih. Znači, prošlo je bukvalno, ajde kažemo, 2 nedelje, a imamo preko 2000 registrovanih
u chatu. I možete tamo da pogledate, evo, Pavel Filipov će pokazati chat. Mi se nalazimo sada na nultoj fazi, kada je maksimalna količina rizika koju imamo. Imamo naravno neizvesnost i naravno sljedeće faze će biti 2 puta manje ugodne. Možete da vidite na slajdu same količinu. $109.000 je za realan novac, a $1.845.000 prodanih već paketa. Znači, za nekih 5-6 dana se prodalo oko $1.800.000 paketa, znači u ratama naravno, i $109.000 je realno uneseno novca. Znači, na jednoj strani ove cifre koje možete da vidite ako ispratite samog spikera, pogledajte taj display, vidjet ćete da su cifre veoma, veoma visoke. Znači, i imamo naravno cifre i sada će doći jedan webinar, opet će cifre porasti, pa će padati i to tako ide. Znači, tako se dešava. Kada ljudi vide da grafik raste, to jest pokazatelji rastu, onda to njih motiviše, nadahnjuje, oni još više postaju aktivni i to utiče na motivaciju. Znači, ako vide da nešto tamo ne ide baš kako treba, onda i oni kažu, pa nećemo, sačekat ćemo malo. Znači, mi smo obezbedili projekat zato što je to naš zadatak da obezbedimo taj projekat, a naše je da obezbedimo projekat sa novcem, znači da novca ima uvijek dovoljno za projekat i to je naš radni zadatak. Znači, u ovoj fazi će biti privučeno $2,5 miliona investicija. A najvjerovatnije da ćemo mi tu prvu fazu izmeniti samo do $1 milion da privuče. Znači, imat ćemo tu mogućnost, znači da kombinujemo da kombinaciju napravimo i za prvu fazu koliko će novca, znači zavisno koliko će se ući u novca u nultoj fazi, koliko sam razumeo, treba će da se do kraja prve faze određena količina novca prenese. Znači, $109.000 je realno ušlo u projekat. Znači, da neki maksimum mjesec, imajte to u vidu, da ćemo doći do tih $1 milion realnog novca koji je ubačeno u ovaj projekat u nultu. Ovo je predstart. Sad imate priliku da vidite predstart ko prati display. Znači, mi smo u početku rekli da predstart bude $2,5 miliona, može se desiti da to bude $1 milion. Mi sada to podešavamo. To su investicioni uslovi. U prvoj etapi kada sve bude vidno, na prvoj etapi će vjerovatno da se prodaju na prvoj fazi 2 puta skuplje udjeli nego sada i naravno poslije će se manja količina udjela biti prodana u prvoj fazi, ali bit će skuplji. Kratku istoriju govori Sergej sa početka projekta Dujunova. Da, takva etapa je bila i u projektu Dujunova, kod se toga seća, nulta faza. Ne može da se seti. Znači, za 100 miliona ili 50-100 miliona rublja je prodata u nultoj fazi udjela. Znači, svako ko je plaćao imao je svoju email adresu da bi se tačno znalo ko je gde je i to je pisano računovođi, znači onaj ko je faktički knjižio sve uplate i da bi se moglo posle preneti u bazu podataka. Naravno, ni baza podataka nije postojala. Sad mi imamo i bazu podataka, imamo sve što nam treba. Ko razume šta su udjeli, znači može da kaže šta će se dešavati. Mnogo ljudi kaže da je ceo život maštalo ovakvom nečemu. To je Crown Investin, kaže Sergej. Znači, za ljude koji imaju maštu, koji imaju viziju, znači koji su pozitivni, koji očekuju dobro, koji ne kažu da će biti loše. Znači, i to je jako dobro za takvu vrstu ljudi, jer to je jedna vrsta dostignuća koja nije dostupna svakima. Znači, dajte prosto da razumemo šta govorimo. Rešili smo da se vratimo nekom radnom ritmu, da vidimo webinar.
bit će i prezentacija projekta i webinari. Znači, ovdje pozivamo sve koji počinju sa projektom, znači da čuju, da bi u ovoj konkretnoj etapi nešto bilo urađeno. Znači, bit će na sljedeću nedjelju ili prethodnu nedjelju je bilo informacija od 7. a sada ćemo imati informaciju o projektu. Pogledajte za projekat, pogledajte informaciju od 7.08. i tamo imate informaciju novog pokolenja, dirižable. Znači, kada on pogleda to, znači neko ko je zainteresovan, on kažeš dođi na sljedeći webinar, recimo utorak, da imate priliku da vidiš. Daj da pređemo polako ka prezentaciji, pošto je ovo bio neki uvodni deo, nadam se da možete da me pratite. Jako brzo pričaju, a ja moram da ispratim oba govornika i trudim se da vam sve prevedem, da bi vam bilo jasno. Naravno, ajmo da vidimo prezentaciju. Dirižabli nove generacije. Bitne stvari o projektu. 13. avgust, 15 časova. Imate priliku da vidite, znači, prvi put prezentaciju na webinaru što se tiče dirižabla ili kako je to navedeno, baloni koji lete ili avioni nove generacije. Znači, prevedite kako vam je volja. Na ruskom se to kaže dirižabl, tako da oni su to usvojili kao jedan naziv. Tako da idemo polako. Sad ja ne čujem ništa iskreno, znači zato i ne mogu da vam prevodim, samo da vidim da li se nešto tu dešava. Ne, za sad ne. Znači, vjerovatno će početi polako prezentacija. Nadam se da ste svi uspjeli da se priključite i da ispratite ovaj deo prezentacije. Može neko u čatu da mi napiše samo da li se dobro čuje. Vasko, molim te, napiši mi da li se čuje, da li je sve brzo, sporo, da mogu da fino polako ispratim kompletno svu situaciju. Znači, ponovo smo u emitovanju, još jednom tražimo stavite like, uradite repost ovoga, znači i imate chat za dirižabl gdje možete da se priključite i tamo stavljate informacije, molim vas. Хотелось бы еще раз попросить вашей поддержки в чатах. A naravno, također je nama važno da možemo i tu da pogledamo rezultate ovog prenosa. Ajmo da krenemo polako. Znači, Fjodor Konstantinov je direktor ovoga projekta. On se pojavljuje kao direktor ovoga projekta i on će voditi ovaj projekat. Ajde, Fjodore, kaže još jednom šta je to osjećaj za dirižable novoga pokoljenja, znači nove generacije. Fjodor Konstantinov, direktor. Još jednom ću govoriti svima pozdrav. Ja sam specijalista za kosmička istraživanja i kosmičku opremu. Ja sam stalno imao neko pitanje ili želju da se podignem u nebo i da vidim kako to funkcioniše. Znači, razmišljao sam o kvadrokopteru. Da, naravno, razmišljao sam o tome koliko će to goriva da potroši, kako to podići, kako da to plovi, to jest leti. Znači, ne mnogo poznajem aviosferu, aviogradnje sferu i naravno tih mnogih situacija kako podići jedan objekat u nebo besplatno. Znači, također smo razmišljali o tome kako da to bude besplatno, pa da napravimo neke panele i elektromotore koji će se snabdevati sa fotopanela i naravno podići se energijom gore, besplatno. Nekim stvarima su se ljudi zanimali ranije, pa su propali, neki projekti su propali. I naravno, šta smo došli do zaključka? Zašto dirižabl? Zato što on može besplatno da se podigne u vazduh.
Znači, ukoliko ima dovoljno goriva, on može da visi na jednoj tački, da stoji na jednoj tački, da se ne pomera uopšte. I sfere se pomeraju, znači kada govore ljudi o dirižablu, u mnogih je komentar lep je, komforan je, udoban je, sve to. Daj da vidimo kakve sve vrste dirižabla postoje i gdje oni konkretno mogu da se primenjuju. Sad ću reći ne mnogo o tome, o toj temi. Znači, mnogi dirižablisti boluju od dirimanije, tako se zove bolest kada su opterećeni dirižablom. Daj da vidimo na dirižabl, da postavimo i ovo, daj još nešto da dodamo i oni hoće neke besne jahte u vazduhu i naravno za to je potrebna ogromna suma novca za to da bi se izgradilo. To su ogromni i ambiciozni projekti koji imaju mnogo zadataka i nama je došlo. Imamo ruski inženjerski kolektiv dirižabla koji je proizvodio, koji je počeo sa jednog većeg aparata, znači ne velikog, do 500 kg, znači aparata i znači, veliki gradovi, megapolisi čekaju stalna snimanja, istraživanja kao što je Peterburg, kao što je Moskva i ne samo Rusi. I oni traže jedan monitoring, pregled. Znači, također imate dronove, te dronove morate da pratite gdje su oni, šta su, kako se nalaze u vazduhu, tako da to je jedan monitoring koji mora da se prati. Znači, kada gledaš iz visine, taj monitoring je 2 puta jednostavniji, znači od ozgo kad gledaš nego od ozdo. Znači, to je neka vrsta. Znači, sljedeći objekat je 2 tone. 2 tone tovarnog materijala može da podigne. Znači, može za vojne baze, za komercijalne objekte, za komercijalnu namjenu da se koristi. Znači, te 2 zadatka će biti sigurno među prvim zadacima. Znači, za komercijalne dronove već postoje narudžbe sa svih strana. Znači, kada vi napravite prve demonstracione objekte, kaže mi ćemo to uzeti samo za sebe, tako da dirižabl sa mogućnostima, znači također postoji dirižabl sa bespilotnom varijantom, znači ima određene kamere i kontrolu. Također govori o jednoj letećoj jahti koja će se raditi isto u smislu dirižabla koji može da plovi. Znači, nam je institut proizvodi automobil za predsjednika Putina. I znači, Aurus dvigatelj, motor se koristi u tim automobilima i taj Aurus motor bi trebao da bude osmišljen i za tu, ajde da kažem, udobnu jahtu na bazi dirižabla. Da, tamo je moguće također da imate kvalitetnu uslugu pilota koji sedi, koji može da vam pokaže sve. Znači, proizvodit ćemo komercijalnu varijantu, proizvodit ćemo vojnu varijantu i bespilotnu varijantu, to je treći smer koji treba također atestirati. Naravno, on je za prevoz putnika veoma stroge, ima sertifikaciju i ozbiljna treba da se dokumentacija nabavi za njega.
Da, a za ove dve jednostavnije varijante će biti mnogo lakše s certifikacijom. Znači, također postoje teretni dirižabli koji idu u stratosferu, znači to je jedan gornji nivo vazduha i oni mnogo jednostavnije prenose. Znači, posle 2 tone dirižabla ide 1000 toni dirižabl i koji ima još 10 tona na vrhu gore. I ima 4 varijante koje smo predvidjeli, turistički, putnički, znači bespilotni za prevoz tereta. Znači turistički 10 tona vode. Može da vozi 20 tona materijala prevoza. Taj od 20 tona dirižabla se upoređuje sa helikopterom otprilike. Znači može prevoziti 13-17 komada, znači nečega, može da se pretovara 4 tone tereta. Znači, veoma brzo priča, on misli da mi svi znamo sve o dirižablima, očigledno kao čovjek, ali u svakom slučaju trudim se da ga ispratim. Znači, ima i 4 tone i 15 tona dirižabla, znači te tehničke stvari mislim da toliko nisu važne, ali on jako puno. Znači može velika rastojanja dirižabl da savladava, znači 3-4 puta veća rastojanja od mnogih drugih prevodničkih sredstava, recimo helikoptera. Znači njemu treba sila da se podigne gore u jednu vrstu nivoa. Znači više energije mu treba da se podigne gore, ajde da kažemo u stratosferu, a posle toga će on mnogo manje energije za prevoz ravnolinijski da koristi. Ima putnički, znači osim teretnog, također koji ima veoma dobar komfort i tu će biti biznis klasa, znači sa komfortnim sedištima, salonima. Znači u svim varijantama će biti i biznis i A klasa, znači što se tiče pogotovo kod putničkog. Znači on može da se na duge distance on da leti, ali ne brzinom aviona naravno, nego u Sovjetskom savezu znači se koristilo za prevoz nekih stvari. Znači, taj putnički je uzeo neku ajde da kažem, 10-15 ljudi i prenosio ih tamo vamo gdje je trebalo industrijske zone ili rudničke zone ili nije bitno. Također ima turistički. To je leteći mini hotel, da kažem. Znači, iz Moskve može da leti kroz Sankt Peterburg u Holandiju i da se tamo prizemlji i naravno da se posle vrati nazad. Nekom maršrutom da se vrati nazad također. Znači to su 10 toni aparati i oni mogu da lete na neku daljinu. Za 1500 km, znači on mora da koristi neku vrstu goriva, naravno da se da i može da se podigne. Znači, znači tamo je ceo dan, da kažem, ceo dan može da leti bez ikakvih problema i da ne mora da se dopunjava sa nikakvim gorivom i da koristi jednu vrstu energije u tom prostoru gdje je otpor mali. Znači ovi manji aparati od 10 tona bit će stepenica ka velikim aparatima. Ima 200 i više tona.
koji mogu da prenose teret. Спрос и он огромен. А эти аппараты, они будут, так сказать, степы к большому Znači, аппарату, на который тоже есть заказчики. Это там, например, 200 и выше тонн. Нужно переносить 200 tona ako prevozite, znači dirižablom, što recimo ne može da uradi ni helikopter, ni avion, znači vi prevozite sa jednog mjesta na drugo, recimo iz neke proizvodnje, da, kao tanker, znači Pavel Filipov, to je nešto kao tanker na... Znači ne možemo da se upoređujemo sa tankerima, to treba da bude 300 tona, 500 tona i više, znači dirižabl. Znači pitanje je realizacija, tako da ne možemo da se upoređujemo s tim. Znači, moramo da ne zaboravimo prosto da malim koracima se pravi veliki put, prema tome imamo mnogo zadataka koje treba da... Znači, možemo raketu čak da transportujemo, znači, ili delove za raketu sa proizvodnje do kosmodroma, recimo da otpravimo. I on može da prenosi taj deo. Veliki dirižabli mogu uzeti veliki gabarit sa sobom. Znači, ne može kamionima da se prevozi to, jer to je, znači, blokiraju se gradovi, treba da se savija na putu, a ovdje nemate taj problem. Znači, dirižabl može da uđe veliki, dugački teret, da ga podigne i da ga prenese na neko drugo mjesto. Problemi sada su u razumevanju. Дирижабль может взять весь этот ветрак в сборе и сразу поставить, 4 болта прикрутил, но отпустил и улетел. Нет таких проблем. Проблема сейчас у многих в понимании того типа, а вот нафига они нужны? Dirižabl može više zadataka da izvrši, a to znači da može da prevozi teret, može također da visi na nebu više od mjesec dana, da stoji jednostavno u jednom prostoru, da ne troši nikakvu energiju, što recimo svi ostali ne mogu, ali postavlja se druga pitanja. Konstruktori su govorili o tome, znači govore se o tome što postoji jedna vrsta nepovjerenja na dirižabl zato što su neki eksplodirali. Znači, konstruktori kažu da sada su drugačije konstrukcije, drugačiji materijali koji se koriste za dirižable i naravno da taj teret visi odozdo na tom letećem balonu. Znači, nekada je to bilo da su imali problema na YouTube-u, možete da pogledate, znači su stradali ljudi, ali sada to već nije ta tehnologija i ovdje je drugačija tehnologija koja se koristi. Znači, to je nekad bila koža, drugačije se radilo sa tim dirižablom, drugačije se on obavio. Znači, prosto iz kože su se šili kako da kažem, određeni vazdušni jastuci i oni su se naduvavali sa vodonikom. Ako se sjećate, vodonik koji gori, on podiže u vazduh. I tako se upravljalo nekad sa dirižablom, to jest zato su oni stradali ili leteći baloni podizali se u nebo. Da. Sada već sve pojednostavljuje, sasvim drugačiji materijali. Znači, konstrukcioni materijali su drugačiji, također dirižabli mogu da ponesu više tereta, znači imaju veće kapacitete, lakše upravljati sa njima. Znači, plovni su, bezopasni, ekonomični. Znači, kao Sergej, što je rekao na konferenciji, Viktorović, to je znači, čovjek koji također se bavi dirižablima. Hajde razumijete šta je bilo pred 100 godina sa automobila, kakvi su automobili bili, kakvi su sada automobili.
И что Znači, govori Pavel Filipov o nekim dirižablima koji koriste gel, отличаться от kao vodonični gel. предыдущих? Pa li to, Используют все-таки гелий или водород? И гелий, и водород. Ну, гелий как считается более безопасным. К вопросу о том, что... znači, na vodonični gel cena mu raste u cijelom svetu i naravno na njegu će se možda leteti, ali Началась промышленная добыча геля. znači mora da se leti na nekom bezopasnom gelu koji može da se koristi za eksploataciju sad. Kakva je to vrsta materijala? Летать ближайшие A sve što bude letelo u bespilotnom režimu, дни stratosfere, грузами, с отдельным пилотом и грузом. tamo je vodonik, znači u stratosferi je više vodonik. Военная эксплуатация, там, где будут участвовать люди, там будет исключительно гелий и ничего другого. Znači, ako kiseonik pomešate sa vodonikom, on gori odlično. Стратосфера, Tako в da, том числе, там уже водород. В стратосфере водород znači, govorio si nešto o stratosferi, pa nismo razgovarali o tome, nismo komentarisali. водород Šta je stratosfera? водородом горит прекрасно. Kakav je zadatak? Водорода нет, ты там его хотя бы поджигаешь. Prosto u stratosferi imamo zadatak za tim, za ekipu, za kolektiv, Мы сегодня это не обсуждали. da ljudi prvo mora da se nauče da lete po vazduhu, Да, про стратосферу это вот одна из također i dirižable. задач, которые ставятся перед всем этим коллективом. Нам нужно Znači, ljudi su se putem raketa otpravljali u kosmos na stanice, na kosmičke stanice самолетах, парапланах, чем угодно. i to tržište je jako teško oceniti, proceniti, složno je to. Спутники автоматически Važan je taj prostor а вот между u odnosu na kosmički aparati, sputnikama i raketama, dirižabl, ее даже сложно оценить, там цифры, которые мы в детском садике произносили, вот эти вот квинтриллионы, квинтиллионы. Да, и это очень важная ниша. znači taj dirižabl može da podigne neki teret, da visi u stratosferi pola godine i naravno da ima tu i da ima određenu funkciju da nosi taj teret za kosmička istraživanja. Znači on također može da radi i na neku vrstu sunčane energije i da lebdi u suštini na toj sunčanoj energiji. Больше, эффективность выше, он может позволить себе работать полностью на электричестве в дальнейшем. И он выполняет всю ту же самую функцию, которую выполняют спутники, но в отличие от космоса, ты построил ракету, понятно, Илон Маск научился возвращать, но даже в этом случае вот эта вот конструкция гораздо выгоднее. Тут ракета улетела вот такая вот, отправила вот такой вот спутник, он там летает, с ним что-то произошло, все, до свидания, проектируйте, разрабатывайте. Znači, govori o prednostima dirižabla u odnosu na raketu. Znači, ukoliko imate problem sa raketom, treba da podignete raketu na neko u kosmos. Naravno, imali ste jednu vrstu letilice koja je pomaže i ako se nešto desi gore u kosmosu, vi morate ponovo tu raketu da vratite. Ona je eksplodirala, nije bitno, pravite novu raketu, ali dirižabla ako ima problem, znači u stratosferi njega možete da spustite, da servisirate na zemlju, da ga vratite gore i tu su prednosti u odnosu na taj međukosmički prostor, da tako kažem, dirižabla. Znači može da bude aparate za monitoring, za posmatranje, za nadgledanje gradova, za mnogo toga može funkcionalno se koristi znači u tom prostoru. Znači, jasno je da mnogo mogućnosti primjene ima dirižabl, kaže Pavel. Znači, Понятно, да, что у дирижаблей много всяких способов применения, да, znači, nekada su se ljudi bavili dirižablima početkom prošlog veka i naravno bilo je to veća konkurencija. Sada kada počinje 21. vek, u raznim zemljama se istražuje ta ideja, sada već počela jedna utrka između zemalja. началась такая дирижабельная гонка, да, и во всех странах, там и в Китае, и в Америке, и в Европе сейчас. Znači, nismo se mi samo sakupili da i rešili smo da to pokrenemo kao projekat. Znači, pravilno, kada sam se 3 godine nazad upoznao sa time, znači, također kao svaki zdravo misleći čovjek sam razmišljao, pa zašto dirižabl, šta treba novac, treba ogromna sfera primjene.
A kad smo počeli da analiziramo, da dobavljamo informacije, da vidimo. Znači, u Kini su tada te godine već počeli da ispituju kopiju ruskoga dirižabla, znači oni su ga ispitivali, proveli već prvi sertifikacioni proces, sertifikovali. Znači, također imaju njihovim aerokosmičkim institucijama cijele interese za to. Znači, također za Afriku, recimo, ogromne aparate možemo da postrojimo, da napravimo. Prvo su Francuzi to počeli u Africi za komercijalnu eksploataciju. Znači, Francuzi su već to radili, znači sa bespilotnim aparatima između određenih gradova prenosili su određenu količinu lekova tamo vamo prenesili, bespilotne su letjelice, išli su tamo vamo i kaže Pavel Filipov da je to veoma interesantan primjena da može da se bez pilota, znači bespilotno dron drugačije leti, znači drugačije on ne može da se toliko široko koristi, njemu treba energija, on koliko energije ima toliko leti, ali ovdje imate širi prostor za dejstvo, za prenos, za otpravljanje tereta. Znači, dirižabl ne mora biti namijenjen nikakvom konkretnom biznisu. Znači, on može da služi zajedno sa ekonomskim rastom, znači i da naravno mijenja svoju funkciju i da naravno jedna zemlja može da usmerava njegovu funkciju, Znači, zavisi šta će se koristiti, evo on pominje severne morske puteve za koje može da se koristi dirižabl. Znači, do nove godine svi su dužni da dostave svoje neka rješenja za... Šta se dešava? И вот как раз до Нового года все должны предоставить свои решения, в какую сторону развивается отрасль. Это вот документ, да, который ты Да, показывал. распоряжение. Надо вот тоже, кто не видел, посмотреть, что есть распоряжение правительства. Это развитие дирижабельной отрасли. Но история Ne, циклична. Вот. ne znam da se čujemo, ne čujemo šta se dešava, imate vezu, nemate vezu, Да, кстати. Потом появился piše sa ovim internetom. и он прям доминировал. Куда делись электромобили? Ну, куда-то делись, был ДВС. Сейчас мы видим, как обратно электромобили. Но... Da li ja samo imam problem ili ostali imam problem, ne znam stvarno da li je ovdje, ne vidi se video materijal. Ja koliko vidim da sam uključen u program i da vi čujete moj mikrofon. Javite mi, molim vas, da li se čujemo. Jer ovdje je neki problem, verovatno sa njihovom translacijom ili prenosom. Da li se čujemo? Halo? Vasko? Znači nešto se desilo sa njihovim programom, verovatno. Znači upoznali smo se također sa jednim stranim predstavnicima i naravno veću količinu timova koji rade na tim dirižablima i naravno da jednu širu ekipu smo okupili ljudi da vidimo ko je u tom timu, ko može da se... Aleksandar Nikolajević, on je iz naše zemlje, on je poznat u celom miru kao dirižablist, on je sam napravio 4 aparata
On je zarađivao putem nekih aerotransportnih letjelica. Мгм. Конечно, могу. Александр Николаевич, он как главный человек в целом в нашей стране, он известен во всем мире как дирижаблист, который Znači, to je jedan leteći balon koji ima određeni tovar, podiže se na određenu visinu i izvodi neke eksperimente, pa radi neke radne zadatke. конечное там количество. Это, в общем, дирижабль это то, что управляемо летает, это и желательно в нем Znači, sa svima se dogovarao oko дирижабля, tih nekih. который привязан, просто поднял. Bili su također 2 do 3 kolektiva ekipe koje su se bavile. Вот он их делал. Вот. И Znači, человека, ну, dirižabl su proizvodili старался Kiril, je također Kirilin je proizvodio također. вот со всеми договаривался. Znači, u našoj zemlji proizvođača i konstruktora dirižabla ima. Там 2-3 коллектива, которые тоже занимались в стране воздухоплавания. No, ima ih i treba ih znati i na prste jedne ruke mogu da se nabroje. Objedinili smo ih sada u jedan kolektiv i oni su svi zajedno spremni da se ujedine i da započnu sa jednim. Kakvi su ti ljudi? To su generalni konstruktori koji su se već bavili s tim poslovima, mehaničari koji su se bavili tim poslovima. To su piloti koji su leteli na dirižablu. Znači, to su obični radnici i naravno proizvođači koji su radili na delovima. I naravno mi smo se desili u ulozi menadžera sada, da ih objedinim. Aleksandar Nikolajević sa sobom doveo 6 ljudi. To je osnovni tim koji će biti već u osnovi da inženjerski sastav napravi. Znači imat ćemo inženjerski tim već koji će. Znači, mi često govorimo o tim ljudima, ali njih nisu svi ljudi vidjeli. Oni ljudi nisu javni, oni su inženjeri, oni rade na drugačiju vrstu posla. Znači, oni su spremni da rade sa auditorijom. I naravno bit će poseban webinar za to tehnički, kada ćemo pozivati razne tehničke učesnike da nam kažu podršku i tako, da možemo. Znači, obavezno treba se sa njima upoznamo. Znači, Kiril je gradio 4 aparata, znači, sa svojim timom. Aparati su sve rešavali. Znači, to je 90. godina u zemlji kada je bilo ograničeno finansiranje. Da, i oni su za taj mali novac trebali da naprave nešto što će poletati. Тогда было максимально ограниченное финансирование, там военные ставили задачу, вот вам деньги, вот вам срок, не хотите срок, за эти деньги строите то, что полетит. Znači, dobro bi bilo, oni su govorili da bi dobro bilo prodati te aparate i da ne bude, eto, tako da mogu da se proizvode, da se radi kao ideje. Они говорят, а было бы неплохо сделать так, они говорят, все равно вот так вот делают. То есть они в максимально ограниченных условиях. Znači, za tim je jasno sve u opštim crtama, a kakva će tim ekipa graditi. Evo, sad ću ja pokazati slajdove, da možete da vidite, kaže. Znači, vidjet ćemo kakav je tim, cifre, šta ćemo praviti. Znači, pravi se konstruktorski biro. Znači, potrebna je zemlja i na njoj će biti 2 hale, 2 elinga. Elinga to je hale. Također proizvodnja, škola pilota za dirižabl.
I naravno biznis gradnje projekta, znači izgradnje projekta. Znači to su neki 6 tačaka što će se pravci koji će se raditi i praviti. Mi sabiramo sad konstruktorski biro, ljude. Znači to već sutra može da se uradi, ne treba godina dana za to. Znači iznajmit ćemo određenu površinu. Znači, razdvojit ćemo to na aparate, pojavit će se generalni konstruktor jednog aparata, drugog aparata, trećeg aparata. Znači, imat ćemo liniju, ajde da kažem, logističku liniju iz koje će svaki aparat imati dodira. Oni počinju da rade uslovno. Znači, prave jednu vrstu kooperacije. Aleksandar Nikolajević Kirilin je glavni konstruktor po tom, recimo, smeru, njegov personal. Znači, priključuju određene institucije, univerzitete koji se bave tim poslovima. To su skraćenice, ima i neke skraćenice za institute koje ja baš ne znam. Dirižabel aparat je veoma komplikovan, on je kao avion, kao helikopter, sve zajedno na mjestu. Znači, već postoje delovi koji se proizvode za helikopter, za avione i to treba objediniti jednom linijom da bi se mogli izmontirati dirižabel. Znači, iskoristiti te već elemente koji postoje i da se to uveže na neki način u aparat. Znači, napraviti dirižabel na postojećim proizvodnim platformama koje već imamo, mi delova za avione. Ako svi budu zauzeti projektiranjem, gradnjom, pravljenjem maketa za dirižabel, to će biti tehnički zadaci koji treba da se rešavaju. I znači moramo da projektujemo i da imamo mjesto za ailing, to je garaža ili hala, ajde da kažemo. Znači morate imati dve hale velike gdje će biti svaki deo sastavljen i naravno da se na jednom mjestu može montirati taj dirižabel. Znači to je u toj hali. Znači mora da bude jedna hala za čuvanje, a jedna za obsluživanje dirižabla. Znači dve hale gdje može da se gradi i da se čuva dirižabl. Znači najvjerojatnije da mora da se uzme zemlja, prostor, mora da bude namenjena zemlja, znači ima namenu, pa možda namena treba prenameniti. Da, naravno treba elektrika tu, određene infrastruktura. Задачка такая со звездочкой, если начинать ее с нуля, например, взять где-то землю, скорее всего она будет сельхозпредназначением, предназначение перевести в промышленное, там, а потом в дальнейшем под авиационные там нужды подтащить туда дорогу, электричество и так далее, все очень долго, дорого, муторно и прочее. Но такой вариант, он как самый нежеланный, имеется в самом дальнем приоритете. Znači, zovu ih određeni ljudi koji su čuli ovu ideju i nude prostore. Naime, izgleda u Rusiji je to deo grada koji je Aerograd se zove, znači koji je predviđen za probno letenje, za letanje i takve stvari i ljudi imaju svoje prostore, zovu, nude prostor sa dozvolama za letenje u tom prostoru, naravno da bi moglo se to eksperimentiše. Znači, jedan prioritet jeste iznajmiti tu zemlju i na takav način potpisati ugovor. Drugi prioritet kupiti zemlju
i naravno napraviti nove hale i funkcionalne hale, ali zašto bismo to radili kad možemo partnerski da napravimo jedan dogovor sa ljudima koji već imaju zemlju i možemo na toj zemlji da napravimo 2 hale i da napravimo 10-toni aparat, znači leteću jahtu da napravimo. Предложений много, я думаю, мы все-таки выберем то, которое нам подойдет именно по земле. И вот на этой земле мы начинаем строить вот эти вот 2 эллинга под 10-тонный аппарат и под летающую яхточку. Вот, Znači dirižabl, govori o komentarima za dirižable koji su imali kod konstruktora, to znači da su dirižabele držali za zemlju konji i tovarili sa ljudima i posle toga su ih pustili, ali to je bio prošli vek, to je nešto što je... Znači, dirižabl može da se spušta vertikalno, da se podiže, pogotovo danas. Znači, u prvoj hali bi to trebalo bude realizovano i demonstrirano. Znači, također moramo imati jedan showroom, sobu ili demonstracijnu varijantu gdje možemo sa naručiteljima da dođemo da pokažemo, da vidimo. Znači, druga hala može biti za 10-tone dirižable, znači za montiranje, opsluživanje, tehničke procese. Делать круг, на крышу садиться. Второй эллинг, ну и в этом же они будут серийно производиться в этом эллинге. Второй эллинг... Aleksandar Nikolajević će sigurno rješavati to će se tamo demonstrirati i naravno znači i mora se napraviti fabrika da bi se znalo znači šta se pravi, šta je cilj za novac investitora koji ulažu investitori. To mora biti proizvodni pogon. Jeste nekih kritičnih tehnologija koje postoje. Šta može sa sobom da se to su elementi iz kojih će se proizvoditi, znači imamo i imamo naravno mnogo stvari koje ulaze u dirižabl, da kažem, to su određene da kažem, baloni gdje se za vazduh i tako te ostale stvari. Znači još mnogo toga što mora da bude sastavni deo toga. To je već tehnika, mislim, o čemu on priča, ali... Znači ima 2000 metara pokrivenih prostora, ne mora biti za aerograd, znači da može da se leti na tome, nego tu u toj hali 1.000 kvadrata možete da testirate takav dirižabl. To su sve neke izdeje koje on ima sad ovoga momenta. Znači dajte da ne otkrivamo sve ideje, dajte da stavimo to na stranu, da ne moramo sve da otkrivamo karte. Znači škola pilota također je za ljude koji će se obučavati za pilote za dirižabl i potrebno je naravno da imaju određenu sertifikaciju. Kada dolazite na aerodrom morate da vidite koliko personala tamo ima, koliko ljudi. Znači do onog momenta kako oni tovare jedan avion, kako se dolazi do aviona. I ima mnogo velika gomila personala koja je potrebna, koji imaju svi svoje obaveze. Svi, šta bi mašina mogla da radi. Znači da, dirižabl također ima veoma ozbiljnu strukturu i za njega će biti potrebno mnogo stvari. Znači također može da reši mnogo problema kod biznisa. Dolazi biznis i kaže meni je potrebno da se reši takav i takav problem putem dirižabla. Znači mi imamo situaciju da to možemo da rešamo.
в дальнейшем, так и бизнесу. Например, приходит бизнес, говорит, мне нужно решать такие-то задачи вашими дирижаблями. Предоставьте, пожалуйста, не только дирижабли, но и инфраструктуру и персонал. То есть нам вот этих вот людей нужно создавать. Поэтому будет, да, создаваться еще вот эта вот школа. В дальнейшем, я думаю, даже не так uж много времени пройдет с момента старта, как... Znači, govori o nekoj školi koja je već postojala za pilote i bile, naravno, to su konstruktori i Kirilin je to također imali određenu školu. Oni su bili, znači, imali profesore, imali su, naravno, i posebnu obuku za te ljude. Potrebni su neki određeni specijalisti, stručnjaci, da bi mogli da se izbore sa tim tehničkim zahtjevima. Ajde da vidimo još na šemu, da vidimo po ciframa šta možemo da kažemo o čemu Fjodor govori. Ovo smo već objavljivali, znači da vidite. Znači treba da se sakupi opšta suma od $100 miliona, opšte investicije. Znači $100 miliona sa učešćem obaveze prema partnerima, marketingom i svim ostalim stvarima. Znači realizacija od 3 do 5 godina i kapitalizacija te kompanija bi trebala da bude od $1 milijardu. Kapitalizacija znači vrednost kompanije na kraju. Hajde da vidimo još na raspored. Prosto ću govoriti. I ti već govori. Znači, konstruktorski biro to je jedan kolektiv ljudi koji će projektovati takvu vrstu aparata. Znači, treba 2 vrste aparata za dvotonce i 2 vrste aparata za 10-tonski aparat. Znači, treba proizvesti od 2 komada od svakoga što bi mogli da se pretvore u serijsku proizvodnju. Znači, bit će napravljeno 4 aparata ovakvoga tipa. Da, i zato je potrebno 3 do 5 godina. Oni će biti testovi aparati. Oni mogu da budu i za obuku dok se ne dobije sertifikacija. Znači, kada se dobije sertifikacija, onda oni mogu i da se koriste za komercijalnu namjenu. Znači, ako budemo održavali konferenciju i poletimo na dirižablu, onda će to biti izuzetna situacija, kaže Konstantin, da, naravno. Da ćemo imati konferenciju na dirižablu. To bi bilo ekstra, izuzetno, bilo bi veoma interesantno. Dalje imamo zemlju o kojoj smo govorili. Kako dobiti besplatnu tu zemlju? Ko će tebi dati zemlju besplatno? Možda partneri tako razmišljaju sad. Znači, postoji u poslovnoj ekonomskoj zoni. Također može taj smjer da se traži. Znači, to je također moguće. Znači, možemo također da tražimo neke turističke destinacije i da tražimo zemlju od njih, jer tamo da napravimo, jer ako kod njih se proizvode prvi dirižabl, onda naravno to će biti jedna atrakcija za taj turistički region. Znači, ovdje nije samo u pitanju kod proizvodnje, znači samo dobit, nego i taj princip wow, proizveli smo, napravili smo, što je jako, jako dobro. I ovi koji sada saznaju za to, kažu da imaju priliku. Znači, na šemi se vidi zemlja. Mi vidimo to, ali sa sažaljenjem vi ne vidite kod prenosa tu vrstu slajdova koji smo pokazali.
Znači zemlja je nešto, onda je link, to jest hale, Меня это видно, а если škola za pilote. то не видно на тех слайдах, которые вы видите в трансляции, там еще у нас есть такой серый контур. To je minimalna baza šta se planira napraviti sa tim novcem. Нарисовано, да, что дирижаблики в рамках конструкторского бюро, соответственно, земля, потом эллинги. I zašto je ta kompanija potrebna da košta ne manje od 1 milijardu dolara kapitalizacije? Не завод, да, а производство. Znači, 3 do 5 godina izgradnje i posle toga bi trebalo da dođe profit. Что планируется создать за 100 миллионов? Biće certificirana više tipova aparata, 2 tipa aparata. Ответ на вопрос, да, Da, i oni će se proizvoditi. должна стоить не менее 1 миллиарда долларов, чисто исходя из самого банального, обычного, стандартного расчета, что мы берем там Znači, jedna hala može proizvesti leteću jahtu sa 12 aparata godišnje. эллинга, и вот Znači, može proizvodnja biti kapaciteta 12 aparata. если эллинги взять, то по сколько единиц в год можно будет производить? Ну, в Эллинге Znači, это po najprostije proračunu to bi trebalo da bude kapitalizacija od milijardu. летательных аппаратов за год, серия по одному в месяц. Ne treba da bude neka briga. Эллинги по 10 тонне. Znači, dirižabli već postoje, ima veći broj dirižabla. И опять-таки, да, отвечая на вопрос. Вот это, да, у нас Znači, ima naravno i potrebe za njima i kupaca koji bi htjeli svoje posebne dirižable da imaju. на самом деле. Потому что мы понимаем, что как только появится команда, как только пойдет какая-то вот волна, да, в мире дирижаблей, уже есть большое количество предварительных заказчиков, которые готовы и покупать, и которые хотели бы Значит. собственные какие-то, может быть, виды дирижабли там специального назначения, скажем так, да. Поэтому есть большая уверенность. Znači, također morat će da se radi sa naručiteljima da bi im se, jer oni ne mogu prosto da naruče samo dirižabl i da Чтобы вы понимали, что это jednostavno ga odnesu, nego prosto mora da se radi neka obuka za naručitelje i to je jedna vrsta вот, так obaveza koje postoje, naravno. работая с ними, да, это как дополнительный уже, скажем так, актив и дополнительные деньги, которые компания сможет заработать. Znači, naša narudžba će se pojavljivati i na institutima i na drugim stvarima i mi smo naručili na ovoj strani ovo, na ovoj strani ovo, širit će se informacija. Прям создадут такую валовую очередь уже после того, как во всех отраслевых институтах и предприятиях появится наш заказ. То, что здесь мы разместили разработку. Znači, možda hoće Этого здесь da se proizvode, znači dolazi naručitelj i hoće da mu se proizvedu određeni aparati. уже видите Да. стоимость подхода. I oni će dolaziti sigurno. Пока мы на старте, грубо говоря, Ovo je neko minimalno ispunjenje, fundamentalno, каких-то условий, temeljno, начать с нами ali posle ovoga, ты говоришь, и спецаппарата, или своего бизнеса, или в этот бизнес как-то зайти. Как только, да, появится znači treba для серьезных da se razvija biznis, jeste plan za narednih 10 godina Это, скажем так, минимальное исполнение. i jeste razumevanje. Это то, что нужно для того, чтобы создать подобную компанию и начать зарабатывать. Но Znači, to je razumevanje kako će kompanija izgledati u narednih 10 godina зарабатывать деньги больше ничего не делать. i to sada ne ulazi u ovih 100 miliona dolara koje mi možemo da... Вперед, но, наверное, Znači, eksploataciona kompanija. дирижабли, да, там потребуется и так далее. Но I to sve što se planira raditi 10 лет. Поэтому есть понимание того, как компания može должна выглядеть. biti urađeno na sopstvenu dobit, u odnosu na sopstvenu dobit, od sopstvene dobiti, ili može biti od drugih sredstava. Эйлингов, там эксплуатирующая компания появилась, да, много заказчиков. Znači, možda neki ciljani projekti će se pojaviti posle ovoga na kojima će moći i kompanija da zarađuje, investitori da zarađuju, znači da investiraju i da zarađuju. Это может быть сделано на I sada mi to možemo razgovarati o tim varijantama koje će se pojaviti. дирижабль, мне нужно то, и мы для него сделаем. И, естественно, Znači, kada budemo stvorili takve posebne biznis projekte na kojima pod delujemo možemo заработают. Ну и как бы zarađivati. вообще никакие даже и не нужны, да. Znači da А može na tom da se napravi jedan dodatni biznis. мы рассматриваем тоже Да, вариант, он как Kaže Filip Fjodor, da može, moguće таких отдельных бизнес-проектов, да, также предложить
нас будет проект уже отдельный, там, по созданию Znači, infrastruktura koju ćemo napraviti ima mogućnost da se zaradi, da napreduje, долларов. Это da se реферальное proširi. учреждение. Создаем такую базовую функционирующую бизнес-ячейку, которая мало того вышла на самоокупаемость, но еще за счет, грубо говоря, созданной инфраструктуры имеет возможность зарабатывать, расширяться, платить дивиденды, брать больших заказчиков. Znači, kompanija planira da aktivno uključuje u novac u svoj razvoj Например, большого i naravno svi investitori koji sada investiraju. подразумевает то, что человек, залетевший в крауд, будет со всего этого иметь свои бенефиты. Znači, kompanija će proizvoditi novi tip dirižabla koji je svoj sebi. вкладывать деньги в собственное развитие, да, поэтому будут появляться новые дирижабельные проекты. Znači, То есть получается, uvijek razgovaramo o tome kada govorimo o ciframa, pokažite nam biznis plan, znači cifre. сейчас инвестируют, они Mi smo sve to vidjeli, proradili. компания просто будет выпускать Znači, to je jedna realna optimistična prognoza koju smo napravili. заработать все больше денег. Znači, jahta, 10-tona jahta dirižabl koja može doneti dobit. Kaže, Aleksandar Nikolajević kaže, nemojte se brinuti oko toga, kaže, znači, Sberbanka, Gazprom, imamo dosta tih partnera koji hoće da se podigne u stratosferu. Mi nećemo pokazivati te biznis planove. Какие-то нереальные прибыли, пока даже сложно в них верится. Александр Николаевич говорит, не переживайте, мы будем первые в мире, и он реально говорит такие... Znači, biznis plan postoji, on uopšte nije nedostupan. И так далее. И это без учета стратосферы, а со стратосферой там вообще... Короче, мы не показываем пока эти бизнес-планы, потому что они все требуют детальнейшей проработки. Da. Чтобы уйти в другую Znači, radit ćemo na detaljnom biznis procesu i to možemo svakim detaljom da objasnimo. Što je najvažnije. Da ne bi ljudi mislili da smo mi sad planirali jedan biznis plan, a poslije toga smo napravili drugi biznis plan. конструкторами и за пару месяцев проработаем детальнейшие бизнес-процессы с детальнейшими дорожными картами, все друг на друга посмотрим. Znači, ovdje imate jednu sliku koja pokazuje kakvi tipovi će se proizvoditi, tako da... То, что мы сейчас поставили бизнес-план один, а вот через 3 Znači, o tome smo i govorili, tako da... Реально, вот как Сергей Викторович говорит, у нас предстарт, мы вам показываем все как... Znači, sada ne prezentujemo projekat, nego kako se mi prema njemu ophodimo, tako da... Bit će tu i biznis planovi i svega ostaloga što je potrebno, tako da... Да, хороший комментарий, и в принципе поэтому мы постоянно говорим. Može svaki investitor da pogleda cifre i investitori će moći da imaju uvid u te cifre. Да, сейчас Evo sliku smo napravili projektovanja. подготовки, да. А уже на первом этапе, да, там уже будут и бизнес-планы, и все. Znači, da li možda znaš koliko je dirižabla proizvela ta kompanija Zeppelin u Njemačkoj? На все эти цифры. Вот, но я надеюсь, в любом случае, да, что посмотрев на эту схему, Znači, ne znam koliko je bilo... картинка сформировалась, что создается. Вообще, что касается прибыли, вот, я не знаю, знаешь ли, сколько вот в Германии у этой компании Цепелина, да, сколько у них вообще дирижаблей, не знаешь? Znači, da je dobit tih dirižabla na 100 milijuna eura za godinu. Znači, dirižabl može samo da prevozi turiste i da zarađuje novac. Znači, ovdje je savršeno drugo i drugi je profit ovdje u interesu. Ну, 100 с чем-то миллионов евро там за какой-то вот за ближайший год и на нескольких туристических дирижаблях, то есть если можно даже... Znači, ako se prevozi 500 kg ili 2 tone, 10 puta će se više zaraditi na tome nego što njemačke kompanije zarađuju na prevozu turista. Tako da, najvjerojatnije da će to tako biti. Znači, stratosferni dirižabli, kada govorimo o njima, faktički se dobija kao jedna aerokosmička kompanija koju imamo. Znači, 2,5 km od zemlje je to. I dirižabl ne može više da se podigne od toga. Ну, если делать стратосферные дирижабли, то уже получается аэрокосмическая компания практически.
Да, все верно. И вот общаясь с Александром Николаевичем, вы, кстати, многие заметили, на сайте Аэростатика везде указан потолок по высоте дирижабля, там 2,5 километра. Это не потому, что дирижабль не может выше подняться. Это потому, что организация пространства, в котором находится человек, потребует большего материалоемкости, сложнее разработка и так далее. Там уже с кислородом проблемы, с давлением проблемы, там нужно поддерживать постоянно. Znači, stručnjaci kažu da je moguće takav aparat proizvesti koji će se podići u stratosferu i jednostavno gore, Да, все слышат. da će biti tamo jedna stratosferna ni kafić ili kafana, da tako kažemo, Типа это будет gdje će moći da lebdi u tom prostoru. Александр Николаевич, там нужно. I naravno kažu konstruktori da se to može uraditi, znači ljudi naravno imaju svoje komentare i kažu da to, ukoliko se to desi, da to nije moguće. На планете Tako da, они будут делать стратосферные гостиницы. znači mnogi tehničke pitanje ćemo rješavati na zemlji, nećemo ih rješavati gore, znači što se tiče obezbeđivanja tih uslova Второй мы можем i naravno gore ćemo moći da radimo eksploataciju. может не только взлетать, но и путешествовать, управляемо и прочее, прочее. Такое тоже можно делать. И вот какая будет... Znam kako je kapitalizacija napravljena na tom planu koji mi sada imamo, znači profit, pribil, Пассажирские, которые будут обеспечивать связь. znači ima kompanija koje imaju dobitne 10, 20, 40 dobitnih profitnih godina. Я просто знаю, как капитализация это вообще устроена. В том плане, Znači, kompanija će se razvijati, akcije će biti sve skuplje i skuplje что есть куча i naravno za nekom periodu oni će imati svoj. годовых прибылей. Ну и как если так подумать, I ima kompanije koje prosto ne generiraju или profit. известную компанию Uber. Ну люди покупают. Почему? Потому что они верят, да, что акции будут стоить дороже. Они верят, что компания будет развиваться, и они верят, что сегодня, да, дорого, но через 10 лет это уже будет нормально. Znači, Инвестиции. i investitori investiraju na emociju, znači nešto što im se sviđa. Яркое. I ti kad govoriš o dirižablu, znači prosto govoriš tako i Вау, я просто, ну, мне нравится, я хочу купить эту компанию. Тут скажут, да кто так инвестирует? Да на самом деле инвестируют так почти все. Так инвестируют. znači neki govore da to će biti, to neće biti, znači oni prosto Когда ты говоришь, это da, naravno imaju i skeptika i koji računaju da se neće desiti to sve. прям каждую По цифру. сути, да, люди голосуют рублем за будущее, которое они хотят видеть, или долларом. Da, nije 2017. godine koliko je skeptika bilo za Dmitrija Aleksandrovića Dojunova projekat, Это не будет. znači koliko je toga treba opremu kupiti, treba sve postrojiti i napraviti. Да, которые Да. считают, что у нас не получится. Ну, просто, не знаю, может быть, вы тогда где-то и были там, ну, вспомните 17-й год, да? I sada ljudi dolaze i gledaju kako su uradili ličnu investiciju i da šta se proizvelo od te lične investicije. I naravno, ne mogu da se načude. Буду не купить, потому Tako će se isto situacija desiti sa ovim что в projektom. итоге почему-то I все tako će biti kad bude 5., 10. etapa, kada bude bila gde sam ja bio, šta sam ja radio, zašto ja nisam to uzeo, kako nisam mogao. Mogao sam bolje da Это всегда есть такие люди, они смотрят этот вебинар, думают, классно, ну что-то может быть им не нравится, Ka- и они сейчас такие, ладно, потом забудем, U mnogih je bilo pitanje da li će Slavjanka tehnologija biti na dirižablu. где я был, пожалуйста, Pojavilo se pitanje kad smo se vratili ovom projektu. когда они будут просить, группу ее сделают, другие инвесторы скажут, нельзя доли раздавать, ну она вот так всегда выглядит. Да, смотри, раз мы вернулись к tekućem Znači, na dirižablu mogu biti i električni aparati, i benzinski aparati, znači mogu Slavjanka, i... какие будут двигатели на дирижаблях и так далее. Немного давай объясню этот момент. То, что на практически всех типах аппаратов будут совмещенные, хотел сказать, обмотки. Znači, Типы bilo je na vojnoj izložbi, будут и бензин, znači, sa konstruktorom, znači da su neki motori bili как мы видим, вот na na ovome dronu i na mnogim dronovima su bili kineski elektromotori. в дронах стоят китайские магнитные двигатели. Вот вопрос, где авиационные электродвигатели? Tako da ima prostora tu i za elektromotor i naravno za neku drugu vrstu motora. Викторович
разговаривал с Дмитрием Александровичем, говорил Дмитрий Александрович, Mi smo zainteresovani za razvoj, naravno sa onako kako, на дирижабли, на аппараты. znači sigurno ćemo da sarađujemo. Техническое задание, мы его без проблем решим. A ovdje često pitaju isto. Ни он, ни мы, никто в этом не видит. Следовательно, если техническое задание будет сформулировано, Znači imamo još jedan grafik ili još jednu sliku, da još jednu sliku pa da prokomentiram. надеюсь, это был ответ. Да. Да, в общем, Znači ovdje smo strelicama pokazali šta je perspektiva u 5 do 10 narednih godina. часто спрашивают. И Znači šta će se prioritetno raditi, konstruktorski biro i tako dalje. всё. Вот у нас еще одна схема есть, да, здесь уже еще стрелочками, да, у нас показано. Znači to nije perspektiva za 5 do 10 godina, nego kroz par godina će već da se realizuje ta perspektiva. Перспектива 5-10 лет, то, что появляются заказчики на разработку аппаратов, они платят за... Znači veliki naručioci će već shvatiti šta se desilo i dolazit će da naručuju. И я бы даже сказал, это не Znači i naručivat će neke serije do $100 milijuna, recimo. Я сказал, как только всем серьезным отраслевым A sve dalje možemo po prednarudžbi da uradimo. работать, крупный заказчик уже понимает то, что все Znači moramo da imamo narudžbu, naravno da imamo novac i onda naravno imamo i kada aparate proizvedemo možemo da raspodelimo dobit. мы подготавливаем саму возможность этой серии. Znači kroz 4 godine možemo početi neku vrstu serijske proizvodnje. Da vidimo kartu puta. Аппараты произвели, прибыль Ovdje vidimo neku kartu puta kroz prvu, drugu, treću fazu i tako dalje, četvrtu, petu, šestu. хотя дальше будет дорожная карта, но в Šta mogu reći od toj karti? можем взлететь на первом деле Da se počinje od aktivnog razvoja, серийно производить. od samih aparata, od hale. По каким шагам вот так проект у нас идет? Znači s administracijom moramo da završimo taj istorijat. Можешь рассказать чуть менее подробно, как считаешь правильно? Там еще видишь, вот туда слайды получается. Да, ну, как я могу рассказать? Да, здесь Znači kada se razvija jedan automobil, gleda se dizajn, gleda se sve kako, pa tek onda kako će se proizvoditi, разработка эллингов, pa onda agregati koji će se koristiti, to jest motori, pokretači. решительным историям. Потом начинается I onda ide proizvodnja sa patentima, novinama i testiranjem. потом условно макет следующей генерации. Это все будет производиться. Znači toga momenta kada se napravi manja hala, počet će se graditi veća hala, на земле испытываться и так tamo će se sakupljati razvojni tim за разработкой, макетированием. i naravno da može da proizvede dobar agregat, aparat koji će pokretač. Как только эллинг закончился строиться I маленький, počinju начинается da строиться большой. К этому I počinjemo da skupljamo i tim. разработанный начать собираться здесь. Когда он здесь собирается, разработчики, значит, в активной фазе по разработке, макетированию, производству, испытанию узлов и агрегатов занимаются десятитонником. Da, ovdje su neke faze koje sad već idu u sitne crevce, sitne detalje, znači kada će se početi druga faza, kako će se Начинаем, да, по идее, нам бы не znači njemu je slika jasna, nama slika nije jasna zato što ima milijardu operacija koju treba obaviti ovdje, ali ja Этот эллинг, когда маленький построился, начался средний строиться, потом, по идее, должен начаться следующий строиться. Мы это как бы держим в уме, что мы, скорее всего, не будем делать вот этот вот перерыв, грубо говоря, идет раз, два, три, потом нет нифига. Ну, зачем нам это? Мы его не будем планировать, эту пустоту. Da, on ima neku sliku kada će se to jahta proizvesti, kada će se proizvesti ostali za 3,5 godine, za 4,5 godine i tako dalje. Znači sve faze, ako budemo objašnjavali do 20 faza, onda ćemo, znači izgubit ćemo se. Ali dobro, ovo je već nešto što oni razrađuju i to je njihova funkcija kao konstruktora, kao razvoj biznisa, kako će se razvijati. Tako da sve su to sfere koje će se razvijati. Ovdje imamo 10-11 faza prikazanih na tom karti puta. Znači, ono što je važno za 3 godine, prvi dirigible bi trebao da se proizvede. И через 7 лет начать его подготовить, точнее, под него серийное производство. То есть Znači, na 4 on treba da bude sertifikovan i spreman za serijsko proizvodnje. официально. Вот так вот. И это уже, ну,
Znači, od prvog aparata trebalo bi kroz 3-4 godine da se neka dividenda dobije od toga. Да. Znači, onda treba neko vrijeme da krupni naručioci vide da to sve funkcioniše i da počinju da naručuju. Готов к серийному производству. И, по Do сути, tog momenta najvažnije je da izdržimo dok poleti prvi dirižabl. 4 года вот с первого аппарата, но, как уже сказал ранее, это все может произойти гораздо раньше, когда там через 2 года после начала проекта приходит крупный заказчик, говорит, я вижу, у вас здесь все по-серьезному, вы реально работаете, вот, размещают заказ на производство. Znači, da li možemo ne samo na dirižablima, nego helikopterima ili avionima da zarađujemo? Kaže da ne bi bilo dobro da se makne fokus, da se jednostavno daj da vidimo da se samo fokusiramo na dirižabl i da ne menjamo fokus, jer to može biti štetno. Потому что Znači, очень много примеров в современной истории вот этих вот компаний, которые не успев доделать одно, da ako nekome treba, znači, narudžba aviona ili, ne znam, helikoptera, mi ćemo u njemu napraviti dirižabl. начинает маленькое, заканчивая огромным, начиная околоземным, заканчивая стратосферным, но пока только все-таки дирижабли. Там спец, Сергей Брин, если придет, скажет, у меня никак не взлетит. ну, для него мы Znači, посмотрим. Elon Musk je došao u Rusiju da kupi raketu sa brdom para i nije našao od koga će da kupi tu raketu, zato što su bile sve državna preduzeća. Корабль делать, он обращался вот как раз к этому. Nije mogao niko da donese odluku ko će da napravi odluku da proda tu raketu. С чемоданом денег он не нашел того, кому заплатить, потому что у нас все-таки было государственное управление, потом все это дело так децентрализировалось настолько, то, что у нас нету хозяина ракеты. Все знают, для čего они их Znači, nije našao sa kim da razgovara, prosto nije imao. принять решение. Znači, zato što konstruktorima to nećeš raditi, a jedni su na jednoj strani, drugi su na drugoj, treći su na trećoj i nije našao sa kim da razgovara. Наполняемые вот эти вот мешки, материалы заказать в нашей стране. Хотел заказать тихоходные большие винты, еще какие-то вот эти элементы силовой конструкции. Он просто не нашел с кем договориться. Ему, типа, мужики, вот эти конструктора говорят, да, мы можем... Također, znači, vlasnik Google-a trude se da napravi svoju kompaniju sa dirižablom. Топ-менеджер Роснефти. И, типа... Mi ćemo napraviti razne varijante dirižabla. А так, да, Брин уже приходил, я думаю, придет не раз. Раз это его мечта, то поможем ему ее осуществить. Сергей Брин, да, это сооснователь. Znači, na svakoj etapi, u svakom delu ćemo Ну, в общем, по roadmap мы поговорили, да. izrađivati, znači, određene faze i aparate i naravno onda ćemo ih pustiti na tržište. Чтобы было понятно, как... Znači, sa više uvida u plan Cifara možemo da pogledamo količinu akcija, količinu udela koja će biti. В секрете можно держать, когда... Etape će se menjati. изделие, у тебя 1000 Znači, da idemo o ciframa za strogo privučene investicije. В этом проекте, наверное, будет больше таких, больше прозрачности в плане цифр, да, имеется в виду. Predlažem grafik na kojem možete vidjeti Точно, например, novac će se kompanija i proizvesti, izvađa se nova kompanija, znači društvo, opšte društvo. об этом тоже поговорим. Znači, 49% će biti Solar Group, 50 milijardi, Схему, которая уже 50 milijardi udela, znači 49% u samoj kompaniji. компания Nova, да, которая I razne kompanije će pomagati i tu će biti 51% njihovog vlasništva u akcijama. принадлежат Solar Group или другим Znači, ukupna količina akcija treba da bude 1 milijardu akcija, znači da jedna akcija bude $1. процент, это команда, реализующая проект. Мы говорили, что Znači, na početku će to biti OO, znači opšte društvo, будут помогать. Да, tako da ne treba da gledate na to, и куча всех pa ćemo imati, мы сейчас znači u svakom slučaju ima i kompaniju koja ima akcije od $1 milijardu. видеть всех участников процесса. Мгм. Несмотря на то, что это будет изначально ООО, да, мы сейчас, имея расчет, Znači, naravno, radit ćemo na tome da to bude jedna akcija, $1, da bi bilo $1 milijardu, milijardu akcija, naravno 1 na 1. соответственно, как бы компания в целом может выпустить любое количество акций, да, но при
предполагая из того, что компания будет стоить $1 миллиард, ну, мы можем выпустить 1 миллиард акций, чтобы там для ровного счета... Što bi 500 miliona akcija bilo razmešteno prema investitorima. 500 миллионов, ну, там чуть меньше, да, 49%, ну, можем их и чуть больше выпустить, там не ровно миллиард, а миллиард, там, не знаю, и еще чуть-чуть, да, чтобы ровно 500 миллионов акций было распределено в дальнейшем между... Znači, dosta će to da liči na ovu investiciju koju smo imali kod Dmitrija Aleksandrovića Dujunova i to će za investitora dosta da bude slično, bez obzira na drugu regulativu, druge sertifikacije i sve ostalo, ali što se tiče investitora, to će ličiti i bit će isto. Ovdje treba da se jasno razlikuje, da se vidi, da bude stoji jasno da možete sami da izračunate svoje dividende iz kompanije, poredak tih dividendi. Znači, i još više mora jasno da bude. Znači, 1 milijarda odrađenih akcija, znači od njih polovina će biti na investitore, 500 miliona, znači, a to će značiti 500 milijardi udela. Поэтому, как итог, да, из основной цифры это 1 миллиард акций, из них половина, примерно 500 миллионов акций будут распределены между инвесторами. Znači, naravno, imat ćete mogućnost unutarnje berze, naravno i spoljne berze kao investitore da posle toga realizujete svoje akcije. И уже используя там различные методы, например, ту же московскую биржу, функционал pre-IPO, IPO, Znači, jedna kompanija, govori iskustvo da je jedna kompanija koju on poznaje, čiji su prijatelji, sa kim je prijatelj, on je i izašla na IPO i kaže da je to veoma interesantno iskustvo za izlazak na otvoreno. Znači, kod Dmitrija Aleksandrovića Dujunova, kad budemo završili taj proces, biće još više iskustava i više... Общаемся с людьми, которые помогали им, там, если мы представители московской биржи в том числе. Нам это очень будет полезно для того, чтобы сейчас все это правильно сделать, да, изначально. Ну и, конечно, в рамках проекта двигателя Дuyunova, в общем, у нас здесь теперь больше еще будет опыта и понимания, как сделать все правильно. Znači, govori o IPO sektoru gdje, recimo sa Sberbanku, znači bilo je jako puno interesovanja za kupovinu akcije, međutim, mogli su samo sertifikovani investitori da kupe te vrste akcije. Ovaj grafik finansiranja koji jeste danas i zato jeste ovakva vrsta predloga da bi to bilo jednostavnije. Znači, govore o berzi, kako će se izlaziti primjerno na moskovsku berzu, na IPO. Znači, možeš se vratiti na prethodni slajd, ja hoću također da prekomentariš. Ovo je naš grafik i naravno ta šema je prosta i već nama poznata. Можешь вернуться к другому слайду? Я там тоже хочу вот это вот, нет, который где доли были пополам, да. Это аналог DASA Вилмаша, всем знакомая схема и прочее. И вот Александр Николаевич, его комментируя, говорит следующее. Я там точно цифры не помню, но чтобы вам было понятно, они там точно не нужны. То, что в авиаотрасли вообще в разработке там лежит 10 рублей на 1 рубль вложенной прибыли. Znači, govori o matematici kada se uloži u ovakvu kompaniju, kao što je u prethodnom slajdu rečeno, 1 rublja, koliko se zarađuje, znači ako je 1 rublja, onda kad se dovede u proizvodnju, na 1 rublju se zarađuje 10 rublja. Kada se dovede u eksploatacionu kompaniju, znači kada se ti aparati dovedu, znači na 1 rublju je dobit 100 rublja. A kada to ide u proizvodnju, serijsku proizvodnju, znači na 1 rublju ide 1000 rublja zarade. Prema
tome govori o proporcijama ljudi koji već Вот производственные компании, tamo su i drugi financijski agenti i svi ostali koji mogu da... это очень много. Вот я хотел сюда добавить, чего здесь нет, а это прям большая доля от будущей прибыли. На самом деле здесь много чего. I na ovoj prezentaciji možemo da, Показать всю ajde da kažemo, da uberemo sve što je suvišno i da... международным бизнесом, да, Nova Global. Znači, Там есть и другие различные агенты финансовые, агенты, которые действуют там по поручению Solar Group в различных юрисдикциях. Но вот пока что, да, это самые первые такие презентации, где хочешь прям все вот максимально, да, убрать все лишнее, мы обязательно, да, вам все покажем. Такая будет И более вот громоздкая также схема. сюда же, да, комментарий Александр Николаевич такой: да что вы боитесь, рассказывайте инвесторам, вот сколько я буду с 1% иметь компании, ну, типа там через 5 лет, если я владею 1% вот этой вот новой, и он prям считает spokojno. Znači, može se izračunati svaka procenat dobiti kako ide i to rade stručnjaci. Znači, Fjodor Konstantinov govori o tome kako je razgovarao sa ljudima koji imaju proizvodnju. Kako možemo da kažemo kao čovjeku za 5 godina koliko će imati dobiti na 1 rublju? Kaže, nemojte da se sekirate, kaže, bit će to daleko više. Prema tome to govore stručnjaci koji su konstruktori, koji su u toj industriji i koji imaju. I ajde da vidimo, znači, sektore, to jest faze finansiranja projekta, da vidimo etape realizacije projekta, da vidimo kako će se to odvijati. Etape finansiranja su, znači, su privezane sumi skupljenih sredstava na svakoj etapi. Znači, 2,5 miliona. Znači, na predetapi treba da bude $2,5 miliona sakupljeno, na prvoj fazi $2,5 miliona i posle toga na svakoj fazi po $5 miliona da bude sakupljeno. На каждом этапе. То есть сейчас это $2,5 миллиона на предстартовом, $2,5 миллиона на первом и потом на каждом этапе по 5 миллионов. Znači, mislim da možda u predstartovoj etapi na sljedeću nedjelju već finansiranje može da se zaključi. Ako je vama projekat interesantan, obratite pažnju. Znači, diskont će se smanjivati, a naravno dole će biti sve skuplje udjeli. Znači, u sljedećoj fazi će on biti 2 puta skuplji. I sada možemo da dozvolimo sebi da nešto izgubimo, znači ako se menjaju uslovi, marketing plan i tako dalje. I naravno, Sergej Ševčenko će o tome detaljnije govoriti. I ovo je predstapna etapa. I dajte, investirajte i naravno znači svaka sljedeća etapa 10% će se snižavati diskont, to je popust do kraja 20. faze. Sad smo posmotrili kartu puta. Fjodor Konstantinov je komentarisao i tako da imamo sad situaciju da možemo da pogledamo kakve su faze, kakve su etape, koliko novca treba finansirati, kad će se završiti faze. Znači, idemo konkretno događaj. O tome što je Sergej Semjonov danas govorio, o rezultatima. Znači, ne može se upoređivati sa projektima Dujunova ili drugim projektima zato što je startna pozicija savršeno drugačija sad ovoga momenta. Znači, 6 dana, 500 investitora je već investiralo. Za 5 dana 100 investitora svaki dan. Znači, skoro $2 miliona je već u ratama investirano.
Znači, jeste mogućnost i statistika da možete da zađete i kako možete da se faktički pridružite ovom projektu. I tamo bukvalno nije bila nikakva informacija ranije, a već je na bazi te informacije investirano jako veliki broj. Znači, i ljudi neće da propuste svoju mogućnost u planu da investiraju na ovako pogodnim uslovima. Никакой информации. Вот есть там видео, которое у нас было, ну теперь там презентацию, да, мы сделали, поподробнее рассказали, но уже люди инвестируют. Вот. Ну, в том числе потому, что, да, видимо, не хотят упустить свои возможности в плане дисконтов. Da li smo sve rekli ili hoćeš još nešto da dodaš u razvoju projekata, da li treba? Во многом именно партнеры, да, партнеры. Znači, tačan biznis plan nismo još priložili, tako da računam da ne treba o tome da... Znači, najvažnije je da treba da se sve bilo, da se složi i naravno, znači, i da se proizvede hala i naravno da se dividende sačekaju. A kako će se hale graditi? Ajde da pogledamo. В целом, понимание должно было сложиться. Я вот сейчас зашел посмотреть ваши вопросы. Сложно так. А эллинги как будут строить? Да, вот давай, может быть, быстро по вопросам пройдемся. Дивиденды когда ждать, я говорил. Ты знаешь, вот посмотри технические вопросы, потому что... Znači, hale, govori o gradnji hale, znači one se već rade u Rusiji, ne treba velike kupovati, ima gotovih. U osnovi, bilo koja građevinska kompanija, ljudi koji mogu, znači plus projekat od kompanije koja se bavila projektovanjem takvih hala. Znači, naravno, nabavit ćemo neku kompaniju koja ima neophodne kompetencije ili sve ono što... И плюс проект от компании, которая этим занималась. Вот условно они будут. Ko će konkretno odgovarati za realizaciju ovoga projekta? Znači, to je pitanje koje su dobili preko telefona. Znači, konstruktorski biro postoji, on će se postaviti. Кто конкретно один будет отвечать за реализацию проекта? Znači, provešće se konferencije 1. oktobra u kancelarijama za sve učesnike procesa koji budu formirani i naravno svako će imati svoju odgovornost. Не надо его, пожалуйста, брать на абордаж. Мы там обязательно проведем конференцию 1 октября, когда там... Да, прям в офисе. Tamo je 1000 kvadratnih metara, znači... Походим по кабинетам, познакомимся со всеми участниками процесса, поймем, ага, оно здесь, сюда. Znači, ako treba sakupiti. Это обязательно. А какие-то условия объявить хоть заранее, может, для партнеров или для инвесторов, потому что я думаю, желающих будет очень много. Поместится ли там несколько сотен человек, это вопрос. Znači, da li može se biznis napraviti u nekoj poslovnoj zoni, znači koja također kaže onda su nedavno pustili jednu poslovnu industrijsku zonu u ekonomskoj zoni u okolini Moskve i da tamo može također interesantno da bude da se napravi tamo biznis. Znači, možemo registrovati novu u takvoj jednoj zoni, naravno da tamo bude kolektiv. Ako to bude, naravno imaju kancelarije, znači mi možemo tamo da napravimo i ako bude to sve kako treba, onda možemo tamo da pravimo i halu. Пока мы саму новую регистрируем в бизнес-центре Крылатский, то есть там будет ее юридический адрес, и пока вот оттуда там соберется... Mi pravimo pravnu šemu takvim obrazom, takvom načinom, da bi isfinansirali takav mehanizam, da bi naravno mogli da zaštitimo ovaj projekat od krupnih investitora.
инвесторами, да, смотрите, мы сейчас выстраиваем юридическую схему таким образом, чтобы вся материнская компания, зафинансированная крауд-механизмом, imela, tak сказать, полную защиту от вторжения. Znači možda možemo i da pustimo krupne investitore u ovakav, zato što imamo crowd investing, ali i da će svako imati svoju dobit u odnosu na to. To je neki odgovor njegov koji on daje. Da li je moguće proizvesti vetrogenerator na bazi tehnologije Slavjanka? Kaže da je to moguće. Верстается на ходу, в скором будущем завершим, покажем. Znači, da li se na njemu može taka elisa formirati kao na elektromotoru Slavjanka, da on faktički proizvodi energiju putem propelera. Znači, kaže da je moguće tako nešto provesti, da on na bazi vetra proizvodi energiju i naravno da akumulira energiju i da se na tome kreće. Tu su također sunčani paneli, znači koji imaju megavate kapaciteta. Znači u stratosferi gotovo i da ne trebaju energiju, tako da može i na fotopanelima da se napravi takav jedan dirižabl. Znači oni generiraju tu energiju iz sunca direktno, nemaju oblaka, nemaju ništa u stratosferi. Da. Da li može da se pravi dirižabl od 200 tona i više? Znači do 300 tona mogu da se pravi dirižabl, da, za, ne znam, odbranu, za državni sektor, znači može da se do 300. Znači zašto pokrećemo dirižabl kad je moguće da dođe do grešaka i do havarije, znači što više dirižabla, više havarije će se proizvoditi, znači također kažeš 1:1, znači on neće proizvoditi drugima problem, nego ako, znači dirižabl mnogo sporije pada nego bilo koji avion ili helikopter, zato što ima otpor vazduha jako velik. I on govori upravo o tome da dirižabl može da isto padne, ali usporava približavanje zemlji, sve više i više se usporava. Sergej Semjonov govori dobru analogiju. Znači govori upoređenje između broda. Recimo kod broda imate posebne sektore kada se dođe u određenim cijelima pojavi voda, znači on neće potonuti u to, ta voda će se popuniti u jednoj ćeliji i ako se probije i druga ćelija, tek onda će brod početi sa više stvari da tone, ali ne može da pliva, da pluta, tako isto i dirižabl. Znači ako se ne probije, može faktički po sektorima da budu podeljeni i da naravno ne probije se svaki sektor i ne ostaje bez potrebne površine da bi mogao da leti. Evo, pokazuje dirižabl. Znači, točak od dirižabla od motora se probio kroz prozor. Da. Znači, govori o tome da dirižabl ne može da preživi takve neke probleme i da zbog fizičkih zakona, znači razlike u pritisku, može da se desi da jednostavno on sam ispravi se u situaciji. Imali su neki problem da se neki dirižabl spustio. Znači sve što se tiče eksploatacije, sve ćemo imati priliku da vidimo, da pokažemo. Zašto su umrli u dirižablu, znači malo retorički pitanje. Znači promijenilo se i vrijeme i tehnologija kao u poređenju sa elektroautomobilima. Elektroautomobili su jednog momenta bili zabranjeni, ako znate, pa su se tek sad pojavili. Znači, svi govore kako će to biti. Znači ovdje je mnogo priče o dirižablima i jako brzo, kao da oni komentarišu između sebe, a ne za nas. Znači teško je prevoditi sve. Druga stvar, dirižabl da, može biti i ima mnogo problema, pitanja koje se mogu pojaviti, ali mislim da sad je tehnički sve, ne možemo mi tu da obradimo. Prema tome,
Ovi ljudi ne razumiju očigledno da ovdje postoje prevodioci koji treba da prevode sve ono što kažu. Oni kao da razgovaraju se između sebe u kafiću. Malo je to nezgodno jer tehničke su stvari, dirižabl nepoznata oblast i tu treba sad komentirati. Ne znam, oni pričaju o problemima koji se mogu inženjerski rješavati, a sad to je malo komplikovano, da. Ako imamo još neke pitanja, dajte kolege da vidimo. Da, mi čekamo neki sastanak, ljudi su već prišli. Ovdje imate QR kod za investitore u projekat. Znači, kakva je protivpožarna zaštita, znači, što se tiče dirižabla, to je bilo pitanje. Znači, sve moguće varijante će biti razmatrane. Znači, također protivpožarna zaštita kroz stratosferu. Na sve ne možemo odgovoriti sad ovoga momenta. Znači, da bi sva pitanja bila sabrana i u nekom formatu novosti da se odgovori na sva pitanja. I također hoću da pozovem Sergeja Ševčenka u epizodu. Znači, nama sastanak kreće sad uživo, ne možemo više da odlažemo, a ovdje je Sergej Ševčenka, znači Sergej će poslije toga. Sad ću partnerski program da govorim. Ja ću da objasnim. Ovo je startova faza. Znači, uslovi su 2 puta bolji i privlačniji nego na prvom. I sad imamo situaciju, mogućnost. Imate mogućnost da zarađujete i da privlačite u projekat. I da se razvijate i krećete dalje. Da vidimo kako to radi. Imamo marketing plan za novi projekat. Znači, odnosi se na te partnere koji su već radili s nama. A ako ranije niste bili partneri u Solar Group, znači možete početi raditi s nama bez ikakvih ograničenja. Možda u odjelku partnera u ličnom kabinetu. Ako ste aktivni partner, posle 7. avgusta, kako je, ako registrovali novog investitora i dobit ćete bez ikakvih problema procena za preporuke. Jeste ako ste aktivni partneri. Znači, ako ste stari partneri i hoćete da ispunite marketing plan za novi projekat, morate da ispunite određene uslove. Znači, oni moraju da kupe novi investicijni paket u novom projektu. I vi ništa ne dobijate. Wow, super, odlično, sjajno. Sjajno, bajno. Ja opet imam stajanku, ne znam šta se ovdje dešava. Ne znam da li me čujete. Super. Halo, da li se čujemo? Nadam se da me čujete. A šta se s njima dešava, to stvarno ne znam. Zašto projekat? Zašto ovoj prezentaciji ide slabije? Znači, postoje, za one koji ne znaju, postoje određeni uslovi kako će se može prepakovati u novi projekat. Znači, ako ste partner, mora da ispunite određene uslove marketing. Da, njihov internet je eksterno loš, to je sigurno, i verovatno imaju problem sa prezentacijom da ne mogu da je prenose. Meni je važno da se ja čujem sa vama. Naravno i da mi to potvrdite, jer da ja ne bi bio u zabludi na moj. Znači, paket, ako hoćete da se ponovo prepakujete. Znači, ima 4. uslov. Paket kupujete od $2000, da, ovo su ponuđene varijante. Znači, ovo su mogućnosti drugoga plana. Znači, paket mora biti nominalna vrednost $2000, mora se platiti $500 odmah, ali da biste registrovali za sebe svoje partnere, znači imate 3 varijante,
3 partnera po $500, 10 partnera po $50, da kažemo, mora biti ispunjeno, ili imati $10.000 lične investicije. Выполнив каждое из этих условий, их вот Znači, ne znam šta se tu... как будто громоздко, но на самом деле U jednoj liniji morate imati 10 investitora po $50, znači svaka od 3 linije mora imati po $500. условия в рамках партнерской программы. Либо 3, либо 10 инвесторов с разной суммы, либо личные инвесторы. Znači da možete da prepakujete partnere iz projekta Dujunova u novi projekat, morate na ovaj način da napravite. Заграждения в новом проекте дирижабли нового поколения с тех инвесторов, которые у вас были в проекте. Znači, i da biste produžili da zarađujete zajedno sa nama, vi treba da ispunite ove. Давно, которые за время сотрудничества с нами заработали тысячи, десятки тысяч долларов. Znači, koji će vas pokrenuti ovaj proces i koji će vam dati mogućnost. Продолжить зарабатывать вместе с нами, тем более работать с теми клиентами. Znači, morate se brže Более чем лояльные условия. razvijati u projektu i naravno morate da se postarate da što pre ostvarite ove uslove koliko hoćete da zarađujete. Чтобы сделать там несколько продаж, вам нужно будет постараться быстрее разобраться. Znači, za bliže od nedelju mi smo jednu količinu više od $1 milion već investirali, tako da, Уже сегодня. Плюс к этому znači sad je 2 puta jednostavnije uraditi tako nešto nego. планируется привлечь в рамках предстартового этапа. Мы сделаем это в ближайшие уже недели, поэтому времени у вас остается. Znači, partner, Это возможно. reći ćemo u nekim linkovima, ćemo dati, Гораздо проще, чем znači sve daleko jednostavnije svojim strukturama prenesite ovo, predajte što bolje обо всем об этом расскажем, обо всех партнерских. i ovaj marketinški plan već aktivan je. Публикуем рассылку, сделаем, но Znači, i treba da znaju, смотрят прямо сейчас. znači da ti ljudi treba da znaju i da ti koji ne ispune uslove propustit će procenat i ti novac neće se vratiti nazad. Znači, on od onog momenta kad ispuni uslove partnerske, tek toga će dobiti proviziju od svojih partnera. Что эти деньги к ним уже не вернутся. Znači, nadam se Так что действуйте, друзья. da odgovorim na sve pitanja koje smo... Заканчивать. Как я сказал, Znači, nova kompanija će biti materinska kompanija na račun svega наша поддержка соберет. i sve ostale kompanije će ulaziti u sastav ove nove kompanije, znači koje budu imali svoje ostale Вот один вопрос projekte. пропустили, Давай, типа, да. Znači, nova kompanija će biti ona kompanija koja će biti matična проектом i u nju će ulaziti sve ostale kompanije koje se budu dalje razvijali po projektima. надо раскрыть. Znači, da bi se moglo kontrolisati profit. Znači, Это крауд. Znači, molim vas, učestvujte u ovome jer očigledno da će dobit biti izuzetno brzo. Znači, sada sa postojećim diskontom imamo mogućnost da investiramo. Начинаниях и продолжениях, естественно. Так что Znači, prevešćemo ovaj prenos na kontakte, tako da imate Кстати говоря, обязательно znači, sve novosti gde su oficijalne novosti i sve translacije. будет, потому что Dođete u tu chat grupu, znači gde это смотрят, надо репост сделать. znači, uradite maksimalnu količinu reemitiranja ove translacije, znači, da. Znači, treba da se faktički repostuje ovaj prenos i da se na taj način Одного такого svim partnerima objasni situacija da bi se mogli upoznati s ovim projektom. в той или иной степени судьба Znači, ako se ne uradi repost, može se sudbina projekta da bude upitna. Znači, repost jeste mogućnost da socijalne mreže budu magija, znači da objavite ovo, da repostujete i naravno da sve partnere obavestite ili potencijalne partnere. Znači, to je za danas sve od mene. Pavel Filipov kaže da se zahvalja Segredu Semjonovu. Također, znači gostom i Sergej Ševčenku, naravno, kao i Fjodoru Konstantinovu. Znači, ajde, stavljajte potpis, like, hvala vam najlepše za slušanje, zahvaljuje se i naravno želi prijatan dan. I u svakom slučaju da se ovo na neki način
isprati i da se registruju svi potencijalni klijenti, preregistruju.